Muzika se najčešće vezuje za uživanje i zadovoljstvo, ali je i njena obrazovna uloga veoma značajna s obzirom da podsticajno utiče na celokupan razvoj deteta. Mala škola Bontona, Kako se sluša koncert, je besplatan program koji se od proleća 2011. godine održava u Kolarčevoj zadužbini sa ciljem da se deci uzrasta od 5 do 10 godina približi klasična muzika. Prosto važno je da decu naučimo da slušaju muziku uživo. Dakle, ovaj program je namenjen onima koji nisu muzički obrazovani i nije potrebno neko muzičko obrazovanje za decu ovog uzrasta da bi razumeli ono što se dešava. Ovo je prosto jedna zabavna tura kroz Kolarac gde deca nauče nešto o Kolarčevoj zadužbini i nauče kako se ponašaju za vreme koncerta. Dakle, to su neka osnovna pravila koja su potrebna da bi se prosto odlučili učili i došli na neki koncert. Program je besplatan i nije potrebno prethodno zakazivanje. Potrebno je samo doći nekoliko minuta pre početka ispred Kolarčeve zadužbine, jer tura počinje upravo napolju. Oni su u prilici da ovde upoznaju muzičare koji pripremaju koncert specijalno za njih, da vide kako se oni spremaju za taj koncert, kako izgleda izaći na veliku scenu i posmatrati publiku kada si na samoj bini. U prilici su da vide instrumente na kojima se svira i da onda dobiju neka uputstva kad se aplaudira, zašto se aplaudira, šta piše u programu, kako se kupuju ulaznice, kako se bira program, neke osnovne podatke da im prosto približimo taj sam čin dolaska na koncert. Na koncertima koji se održavaju svake poslednje subote u mesecu u 11 sati, program je raznolik i smenjuju se različiti sastavi. Imali smo i lepu saradnju sa kvartetom Sens Artica i njihov kompakt disk smo objavili sa muzikom koja predstavlja plesnu muziku od renesanse do boogie-woogie-a, nešto što je deci jako zanimljivo. Želimo deci da približimo i neke neobične sastave i neke melodije koje su njima poznate iz nekih crtanih filmova, iz nekih filmskih tema, prosto iz nekog običnog života koje mogu da prepoznaju ovde na našoj sceni. Imamo i saradnju sa nekim duima, flauta, klavir, flauta, gitara, gudački kvarteti. Dobar glas se daleko čuje, pa je interesovanje za malu školu Bontona svakog meseca sve veće. Informacije o programu mogu se naći na oglasnoj tabli na ulazu u Kolarčevu zadužbinu, kao i na njihovom sajtu. Cilj ovog projekta je zapravo da privučemo i da na neki način negujemo neku novu mladu publiku. Dakle, radosni smo ako dvoje ili troje dece pozove svoje roditelje da dođu na neki od programa koji su u redovnom programu Kolarčeve zadužbine. Centar za muziku organizuje svake nedelje u 11 programe, uglavnom kamerne muzike, gde je ulaz slobodan. Svake srede u 6 u našoj muzičkoj galeriji je podijum mladih i naravno mnogo drugih programa. Izdavačka kuća Enko Book poznata je po ediciji Putovanje kroz znanje sa temama kao što su učenje engleskog jezika, bezbedno do škole, upoznavanje Beograda i Srbije. U Enko Booku su prepoznali kvalitet male škole Bontona i uključili se objavljivanjem kviz knjige o muzici. Kao i u ostalim našim putovanjima kroz znanje, i ovde je princip te igre ili učenja napravljen na isti način. Znači, na prvoj strani je pitanje sa tri ponuđena odgovora. Jedan odgovor je naravno tačan, drugi je vrlo sličan da bi došlo do neke zabune da razmisle dobro o tačnom odgovoru, a treći odgovor je smešan, da bi se u to unela malo i zabave, da bi njima to bilo sve zanimljivo. Na sledećoj strani nalazi se tačan odgovor uz malo objašnjenje da saznaju o tom pojmu nešto više, da nauče nešto u svakom slučaju. Na kraju svakog koncerta organizuje se kviz u kome dvoje dece treba da pokažu koliko su naučili na koncertu i na poklon dobijaju primerak knjige. Pitanja su iz oblasti muzike bazična, rekla sam već, šta je to klasična muzika, šta je to filharmonija, koji je bio Kolarac, zašto je nastala zadužbina Ilije Kolarca, kako se ponašaju na koncertu. Znači, sve ono što je osnovno da saznaju i o Kolarcu i o osnovnim pojmovima u muzici. Kviz knjiga o muzici može se kupiti u knjižari Aleksandar Belić u Kolarčevoj zadužbini, kao i tokom trajanja programa u samom prostoru gde se koncert odvija.
Poslednje subote u februaru u okviru male škole Bontona nastupa kvartet Nevs.